Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o još jednom nerešenom slučaju koji je jako čudan, a radi se o ženi po imenu Crystal Ann Reisinger. Neću da dužim mnogo na početku, već možemo odmah da krenemo. Crystal je rođena 1987. godine u Phoenixu u Arizoni i o ovoj devojci nema nešto mnogo informacija. Kao kada vam pričam o nesmicima nekih drugih ljudi, to jest malo se zna o njenom detinjstvu, odrastanju, njenom odnosu sa roditeljima i tako dalje. Jedino što je poznato na neki način javnosti je to da je imala verovatno loš odnos sa roditeljima i da je imala teško detinjstvo, jer se kad je bila tinejdžerka preselila kod svoje tetke, to jest živela sa svojom tetkom. Ali ni to nije dugo potrajalo jer je njena tetka imala neke teške psihičke probleme i Crystal je smatrala da nije bezbedno da živi sa tetkom i vrlo brzo se odselila od nje. Tako da je sa 15 godina krenula da živi sa porodičnim prijateljima, Rodnijem i Debbie, koji su se družili sa njenim roditeljima i oni su tada postali njeni novi staratelji. Par godina je živela sa njima dok nije upoznala čoveka po imenu Elijah i to je bila neka, da kažem, ljubav na prvi pogled. Njih dvoje su vrlo brzo ušli u romantičnu vezu i to ozbiljnu vezu i krenuli su brzo nakon toga i da žive zajedno u jednom stanu, da bi takođe vrlo brzo dobili i dete, to jest ćerku. Sada, Crystal nije bila srećna što je živala u Denveru, iako je bila srećna što je živala, naravno, sa svojim dečkom i sa svojom ćerkom, ipak je bila nesrećna što živi tu i htela je nešto više i bolje za sebe. Tako se 2014. godine, bez svog dečka i bez svog deteta, dakle sama, seli u Gunnison u Koloradu, koji je jedan onako mali grad u koji ljudi obično dolaze da bi studirali. Kratko je živela i tu, ali je u jednom trenutku shvatila da ni to mesto nije za nju, da ni tu nije mogla da pronađe sebe, tako da je kasnije te godine odlučila da se odatle preseli u Creston. A Creston je jedno baš malo mesto, možemo ga slobodno nazvati i selom u Koloradu, koje ima samo 130 stanovnika, tako da vam je i jasno koliko je malo mesto. Crystal inače bila jedna jako spiritualna osoba, da tako kažem, i bila je zainteresovana za religije kao što su hinduizam i budizam i tvrdila je da je vidovita, tako gledala je u tarot karte i verovala je tako u te neke stvari, čudne stvari. I inače to mesto Creston u koje se preselila, to selo, je bio kao neki spiritualni centar, tako da je i jasno na neki način zašto je Crystal baš tamo pronašla sebe. Jedna zanimljivost je to da odmah pored Crestona, to mesto gde se preselila Crystal, se nalazi još jedno jako malo mesto koje se zove Hooper i ljudi koji žive u tom mestu tvrde da ih redovno posećuju vanzemaljci. Dobro ste čuli. Rekli su da su videli neke dokaze da oni postoje i da su dolazili i takođe meštani Hoopera tvrde da se na tom mestu nalazi kao neki portal između ovog sveta i nekog drugog sveta. Ok. Inače, iako Crystal nije živjela sa svojim dečkom i sa svojim detetom, Elijah je bio njena velika podrška jer je znao da ona tako neki čudan tip osobe i da je tako spiritualna i verovao je da ona samo želi da pronađe sebe, tako da je bio podrška da se ona tako sama oceli da živi u nekom drugom mestu, ali su se redovno čuli, bili su non stop u kontaktu, ona je non stop zvala ćerku i sa tim je bilo potpuno sve okej. Kao što sam im i rekao, Crystal je verovala da je vidovita, to jest bila, ajde da kažem vidovita, ili šta god, tako da je ona jednog dana pozvala Elijah i bila je veoma zabrinuta. Rekla mu je da osjeća da će se nešto loše desiti ili njoj ili njemu i upozorila ga kao na to nešto loše. A par dana nakon toga neki ljudi su brutalno napali Elijah na ulici i on završava u bolnici. Tako da je možda to nešto loše što ona navodno predvidela. Tako se Crystal vraća u Denver kako bi posetila Elijah u bolnici i kako bi bila tu uz njega, da bi se posle toga vratila u Creston, gde je živala. A onda, 13. jula 2016. godine, 2 dana nakon što je otišla iz Denvera nazad, Crystal je nestala bez traga. Elijah je pozvao policiju i prijavio njen nestanak nakon što mu se par dana Crystal nije javila na telefon. I kada je pozvao policiju, rečeno mu je da je njen nestanak već prijavljen od strane gazdarice stana
koji Crystal iznajmljuje. Ara McDonald se zove ta žena koja je iznajmljivala stan Crystal i ona je rekla da je par dana pre nego što je Crystal nestala, ona otišla da uzme kiriju od nje i da je tu primetila da sa Crystal nešto nije kako treba, da je bila nešto zabrinuta i da se čudno ponašala. I ona je tada pitala Crystal šta se desilo i da li je dobro. Na što je Crystal rekla da joj se nešto mnogo strašno desilo prethodne noći, to jest da su je drogirali i zlostavljali. I rekla je da joj se to desilo kada je bila na žurci, ali to nije bila žurka, već kao onaj drum circle, verovatno zato o čemu vam pričam, onako kada se ti ljudi skupe onako u krug, kada sviraju bubnjeve, plešu, piju i rade sve i svašta. To je bio kao neki njihov fazon, tih ljudi koji su živjeli tamo, ali neki ljudi su rekli da su videli Crystal na još jednoj toj žurci na tom okupljanju 18. jula, što je par dana nakon njenog nestanka, a to je nemoguće, jer ako je nestala ne bi mogla da dođe na to okupljanje. Policija odmah nakon prijave njenog nestanka krenula u istragu i pretraživali su celu tu oblast, ta dva mesta koje su jako mala, ali bukvalno ništa nisu mogli da pronađu i od Crystal nije bilo ni traga, ni glasa. Što je bilo jako čudno jer je i to mesto u kome ona živjela bilo jako malo i to mesto pored, kao kako je moguće da u tako malom mestu ne možete da pronađete osobu koja je nestala, ali dobro. Kada je policija ušla u taj stan koji je Crystal iznajmljivala, pronašli su njen telefon, neke tablete i svežu hranu u frižideru, što znači da je Crystal bila do skoro tu. Kada je policija ušla u njen telefon, pronašli su da je njen poslednji poziv bio sa jednim čovekom koji je poznat policiji po tome što je u prošlosti zlostavljao žene, ali nikada javnosti nije bilo rečeno ko je čovek u pitanju i nikada nisu rekli kako se on zove. A takođe, ljudi iz tog mesta su rekli policiji da su viđali neke čudne ljude koji redovno dolaze kod Crystal. Prva teorija je bila da je Crystal sama otišla, da je pobegla ili šta god. Jer nam je poznato da se seljakala nekoliko puta, ne bi li pronašla sebe, tako da je možda ponovo to bilo u pitanju. Ali je bilo čudno jer se nikome nije javila, jer je i sam Elijah rekao da ne veruje u to, jer bi mu se Crystal 100% javila da je otišla negde sama. I bilo je čudno jer su sve njene stvari bile tu, dakle ništa od svojih ličnih stvari nije ponela sa sobom. Neki čak i veruju da se te noći na tom okupljanju da je Crystal koristila neke narkotike i da se predozirala. I da su se tako ljudi koji su bili tu rešili njenog tela kako ne bi došli u nevolju, ali ko će ga znati. I kao što sam rekao, ime tog čoveka za kojim je Crystal poslednji put pričala nikada nije bilo objavljeno i on je bio sumnjičen za njen nestanak kao i još par njih čiji identiteti nikada nisu bili objavljeni takođe. To je bila kao neka policijska tajna, ali policija veruje da je sigurno neko koji je bio na tom okupljanju umešan u sve to, to jest u njen nestanak ili šta god da ih se desilo. I ljudi koji su bili na tom okupljanju te noći sa njom verovatno znaju nešto, jer su bili tu i videli su. I šta da vam kažem, do dan danas nikada nije bilo otkriveno šta se desilo sa Crystal i gde je ona nestala, a njena porodica nudi novac ljudima koji čuju nešto za nju ili imaju neke informacije ili je pronađu. A sada dolazimo do dela o, naravno, mislim da ste to svi čekali, vanzemaljcima. Jer mnogi ljudi zapravo veruju da su vanzemaljci oteli Crystal, jer kao što sam rekao, ljudi iz tog mesta Hooper veruju da su ih posećivali vanzemaljci. Dok je meni, na primjer, ja to ne mogu da razumem jer ja ne verujem u te stvari, ali svako ima pravo da veruje u što hoće. I eto, neki ljudi stvarno veruju da su vanzemaljci oteli Crystal. I to je zapravo to. Nema novih informacija o ovom slučaju i to je sve što za sada znamo o ovome. Sigurno će u budućnosti biti još novih informacija i još novih teorija o tome gde je Crystal i šta ih se desilo, jer je slučaj relativno nov. I možda jednog dana i saznamo šta se desilo Crystal, gde je nestala, da li je dalje živa ili ne. Ali eto, to je sve za sada. Pišite mi vaše teorije, šta mislite da se desilo Crystal i šta mislite kako je nestala, gde je nestala i sve ostalo. A mi se vidimo vrlo brzo u novom videu. Bye!